Iako u Sušici i Badovcu ima oko 70 dece, ovo selo još uvek nemaju svoj vrtić. Žene iz ovih sela pokrenule su inicijativu izgradnje vrtića u okviru projekta nevladine organizacije Gračanička inicijativa za održivi razvoj. Iz razgovora sa ovim ženicama došla sam na zaključak da su svi oduševljeni i da je stvarno potrebno obdanište ovde i olakšalo bi ovim ženicama da se i ekonomski osnaže i da mogu da rade, da ode da idu da zarade za svoju decu, a i da se deca edukuju. Ekonomske mogućnosti, pravo glasa i obrazovanje žena su još uvek na nezavidnom nivou, a ideja je da se kroz ovaj projekat čuje njihov glas, ističu iz nevladine organizacije GIOR. Naš deo je bio da mi obučimo žene da se organizuju, krenu u aktivnost, a sada imamo pravu radionicu gde one pokreću jednu stvarnu aktivnost. Namera ovih žena bila je da sa ovim problemom upoznaju i predstavnike sela, kao i nadležne u opštini Gračanica. Mislim da smo svi veoma svesni da koliki je značaj boravka dece u jednoj takvoj ustanovi gde sa njima od tog malog uzrasta rade stručna lica u vaspitanju, i tako da o tome mislim da je suvišno i govoriti. Predstavnici opštine Gračanica ističu da je ovaj zahtev opravdan i napominju da se mora razmotriti izvodljivost projekta. To moraju biti neke realne želje, nešto što je stvarno realno, jer izgradnja jednog novog vrtića iziskuje velike troškove, ne samo tokom same izgradnje, nego i samo održavanje, zatim upošljavanje novih radnika ukoliko je to uopšte i moguće. Tako da sve to treba staviti na papiru i videti koliko je to stvarno realno i koliko je moguće ostvariti. A ne kažem da nije. Projekat GIOR-a obuhvata i posetu parlamentarnoj grupi žena Skupštine Kosova i nevladinim organizacijama koje se bave pitanjima žena, kako bi dobile što više informacija koje se tiču njihovog osnaživanja.